Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate još jedno izdanje emisije Komentar. Večeras ćemo pričati malo o aktuelnim dešavanjima u Srbiji sa posebnim osvrtom na autonomnu pokrajinu Vojvodine i moj gost večeras je gospodin Milenko Jovanov, pokrajinski poslanik Srpske napredne stranke u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodina. Dobroveče i dobro mi je došli. Dobroveče, bolje se našao. Kako ste? Evo dobro. Evo, ja bih odmah da krenemo od ovih aktuelnih dešavanja. Imali smo protekle nedelje ovaj ministarski savet OEBS-a i evo Srbija je dobila ovako jako lepe ocene, kako bih rekla, iz sveta i nekako je i bila centar sveta u prošle nedelje. Jeste, zaista je bilo zadovoljstvo videti da se u Srbiji posle dugo vremena okupi toliko važnih ljudi koji donose veoma važne odluke u čitavom svetu, ali sa druge strane nije to jedini uspeh Srbije u toj spoljnoj politici. Mi zaista već u kontinuitetu proteklih nekoliko meseci beležimo vrlo, vrlo ozbiljne rezultate i pokazuje se da spoljna politika vlade Srbije i spoljna politika pre svega predsjednika vlade Srbije Aleksandra Vučića daje i tekako rezultate. Pokazuje se da je moguće u današnjem svetu koji daje zaista klizi ka jednoj neizvesnosti, ajde da tako kažemo, da ne plašimo ljude, ali zaista kad pročitate vesti to je da se čovjek zapita u kakvom svetu danas živimo, ali u takvom turbulentnom svetu mi uspijemo da sačuvamo svoj interes, uspijemo da sa svim glavnim faktorima svetskim održavamo dobre odnose, da ta politika Srbije bude vođena posle dugo, dugo vremena u interesu isključivo države Srbije, dakle ne u interesu nekih spoljnih faktora koji preko Srbije pokušavaju neke svoje interese da ostvare, bez obzira sa koje strane sveta dolaze, i da faktički Srbija na neki način, ajde možemo to tako da kažemo, i sam predsjednik vlade je to rekao, kroz svoju politiku zaista vodi jednu balansiranu, jednu da kažemo politiku, neutralnu politiku, da, u odnosu na te glavne svetske sukobe. Jer vi kad pogledate, pre ovog sastanka OEBS-a imali smo veoma, veoma uspešnu višednevnu posetu Kini, gde su potpisani ozbiljni ugovori, gde očekujemo ozbiljne investicije, gde očekujemo izgradnju te pruge, početak izgradnje pruge Budimpešta-Beograd, koja će u velikoj meri da doprinese razvoju ekonomije, razvoju privrede. Vi, ako želite da razvijate privredu, ukoliko želite da razvijate jedno društvo, vi morate da se povežete, morate da imate pruge, morate da imate puteve, morate da imate ove rečne puteve, da na neki način pročistite, da i bolje koristite luke i sve ostalo da imate u potrebi. Dakle, imali smo posetu Kini. Pre toga smo imali posetu Rusiji. Također višednevna poseta Rusiji, također na najvišem nivou. Imali ste si priliku, verovatno i vi, da vidite i gledaoci da čuju neke ljude kojima, nažalost, u ovoj zemlji nikad ništa nije potaman i šta god da se desi, nađu razloga da kritikuju, da to nije bila tako uspešna poseta, da je to bilo ovako, da je to bilo onako. A onda je došao ruski ambasador i to je zaista već i sramota i degutantno da nama uvijek neko sa strane treba da kaže nešto lepo o našoj vladi, a da neki ljudi kod nas, nije problem kritikovanje, ali zaista neke stvari postaju potpuno besmislene i pokazuju se i izgledaju više patološki nego politički. Te kritike da su usmjerene lično zbog mržnje prema bilo kom pojedincu u vladi, a pre svega se odnosi na premijera. Ali ruski ambasador je rekao da je to najbolja posjet, najuspješnija posjet u proteklih nekoliko decenija. Dakle, ljudi koji prate rusku diplomatsku školu znaju da je to jedna kruta diplomatska škola koja vrlo oprezno daje izjave, vrlo oprezno formuliše stavove. Ako ruski predstavnik u Srbiji, ako ruski ambasador kaže da je to najuspješniji posao u proteklih nekoliko decenija, onda ja ne znam ko to može bolje i ko to nije bio u prilici na kraju krajeva da pokaže da može bolje. Dakle, samo izvinite, ovo je bilo onako jagode na šlagu ili šlag na tortu, kako hoćete. Cele te diplomatske aktivnosti u posljednjih nekoliko mjeseci u Srbiji i zaista je Srbija poslala jednu dobru sliku generalno sve, i što se tiče organizacije i što se tiče tih nekih sastanaka. Eto da napomenu da je održan sastanak između ruskog i turskog predsjednika prvi put posle incidenta, da to tako nazovem, sa rušenjem ruskog aviona, tako je da je to baš se desilo u Beogradu. Generalno gledano, možemo da budemo ponosni na to kako se vlada Srbije ponaša u spoljnoj politici. Sveta su bile baš uprte u Srbiju i imali su što da vidimo. Da, a jedna lepa poruka je poslata iz Kine, pošto smo pomenuli Kinu, gde gospodin Kečijang je sedeo pored našeg premijera Vučića. I eto, onda imate ovde u Srbiji te negativne komentare. Pretpostavljam da mislite na gospodina Pajtića i na to da je svaka dobra vest zapravo kod njega se učitava kao loša. Ma ne mislim samo na njega, mnogo je tih ljudi koji se tako ponašaju. I to je tužno. Svi mi živimo u Srbiji. Svakom od nas je u interesu da bilo koji nivo vlasti, da li u pitanju mesna zajednica, da li u pitanju predsjednik vlade, postigne nešto dobro
jer je to dobro i za nas, za decu koje nam tu žive i za ljude koji će živjeti u nekim budućim generacijama. Ja bih vrlo rado pohvalio gospodina Pajtića za bilo što je uradio u poslednjih 15 godina, ali ne mogu. Dakle, ja sam se trudio i zaista se trudio i tražio šta bi moglo da se pohvali, ali to da zaista nema. Tako da, prosto, nije ni nesportski, na kraju kraja, nije ni loše pružiti ruku, sportski je, dakle, pružiti ruku onome ko uradi nešto bolje, pa reći je, ovo je dobro. Na kraju kraja, takav pristup vam daje i veći legitimitet za kritiku sutra. A ako vi kritikujete sve, od posete Kine i Rusiji do samita, do svega i svačega, od jutra do sutra samo kritikujete, ništa ne nudite kao rešenje. Imali smo izveštaj Evropske komisije, ako se sećate, izveštaj MMF-a koji je bio pozitivan, a onda imamo izjave gospodine Pajtića gde on kaže da je potpuno, ne znam koji izveštaj on u tom trenutku čitao, da li je prosto video da promaši. Imamo potpuno suprotno tumačenje. Dešava se njemu da promaši, pa tako čita izveštaje koje stižu o njegovom zakonu o radu, pa ih pripisuje o ovom zakonu o radu koje je skoro donet. Tako da, ali kažem, prosto je neverovatno da ljudi i u takvim situacijama, kada zaista niko ne može da kaže nijednu reč lošu, nađu načina da nešto omalovaže i da na neki način uvuku neko blato u kome su sami. Pa eto, evropski zvaničnici su, čini mi se, ovo se po prvi put možda i dešava u novijoj istoriji Srbije, gde oni kažu za jednog političara kao što je naš premijer Vučić, da je to političar kome građani Srbije veruju. To je njihova ocena. Ja uvek više volim da slušam narod Srbije, a narod Srbije tu uvek dosad nedvosmisleno pokazao kome veruju. Na kraju kraja to pokazuje bukvalno sva istraživanja. I to se osporava i kaže se nisu ta istraživanja takva. I ja bih zaista mogao da poverujem da je to zaista tako i da nešto može i da se ospori, da postoji i jedno jedino koje bar u naznakama pokazuje da je netačno ono što se pokazuje. Apsolutno je jasno da je predsjednik vlade Aleksandar Vučić danas ubedljivo najpopularniji političar u Srbiji. Ne samo najpopularniji, nego čovjek kome se najviše veruje, kome građani Srbije najviše veruju. I mislim da je to najvažnija činjenica, mnogo važnije od toga. Naravno da je važno da imamo dobar odnos sa svima u svetu, u Evropi, to je nedvosmisleno veoma važno, ali je ipak su građani Srbije, i to je ono što je ova vlada također postigla, da su građani Srbije ti koji odlučuju. Ne neki strani centri moći, oni svi imaju svoje neke interese i to je u redu, to je legitimno na kraju krajeva, ali ono što je u interesu građana Srbije, to je ono što vlada radi. I to je veoma dobro i to je veliki napredak u odnosu na neki prethodni period kada je bilo važnije poput Srećka Šojića tražiti ambasadora koji će da te podrži, nego raditi nešto za korist sopstvenog naroda. Evo, kažete, bitno je naravno što građani Srbije misle. Vi kao poslanik ste često u kontaktu sa građanima, pa evo, kako građani ocenjuju ove pozitivne pomake? Pretpostavljam da oni to i vide u Vojvodini, evo konkretno me zanima kakav je stav. Pa građani apsolutno to vide i pokazuje se na kraju krajeva. I čime su oni nezadovoljni, isto i to da mi kažete. Da, dakle, vrlo je jasno da se takve stvari beleže i na kraju krajeva iz izbora u izbore koje smo imali i za savete mesnih zajednica, neki ponovljeni izbori za izbor pokrajinskih poslanika i tako dalje, smo pokazali da je to poverenje i Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci zaista veliko. Nezadovoljstvo naravno postoji kod različitih ljudi, ljudi nekada bolje, nekada lošije prihvate situaciju i potrebno je zaista objasniti ljudima u kakvoj situaciji zemlja bila u nekom u prethodnom periodu. Jer situacija u kojoj je ova vlada preuzela Srbiju je bila na korak od bankrota, je bila na korak od potpunog, dakle, ekonomskog kraha. I mi kao narod generalno vrlo brzo zaboravimo kako je nešto bilo pre samo nekoliko godina. Prazne kase u lokalnim samoupravama. Prazne kase u lokalnim samoupravama, prazne kasa državna, ogromna zaduženja, ogromni krediti, veoma nepovoljni krediti koji su potpuno uništili bilo kakvu mogućnost da vi razmišljate o nekom razvoju, jer vama ogromne pare idu na servisiranje tih kredita. Jer vi kada potrošite milijardu evra godišnje da platite kamate, po kakvoj vi razvoju u Srbiji možete zamisliti da se to uloži u nešto. A pored svega toga, ova vlada uredno servisira svoje obaveze, dakle ne pravi se luda i kaže to su neki drugi zadužili, mi to ne moramo da vraćamo, dakle ponaša se odgovorno i ozbiljno, servisira dugove koje su neki drugi pravili. I sa druge strane, mi u nekoj bliskoj budućnosti od godinu dve dana ćemo imati potpuno završenu mrežu autoputeva po Srbiji, što do sada nije bio slučaj, gladilo se po 2 metra godišnje, mislim, to je stvarno bilo smešno. Što je najveća pošast zapravo u Srbiji, upravo tako jesu bili ti putevi. Pa jesu, to je bila katastrofa, da vi nemate autoput koji vam donosi, koji vam je izvor prihoda. To nije ulaganje u neki put koji se ne koristi, to nije ulaganje u neki put koji je nebitan. To nije čak ni ulaganje naravno, jeste za građane Srbije, ali ne samo za građane Srbije, jer taj autoput je nešto što je put koji povezuje
zapad i istok Evrope, faktički najkraći put od gore Hamburga do Istanbula. Zaista, neverovatno je da evo do dana današnjeg ništa nismo uradili na tom pitanju. Ajde se podsjetimo one čuvene izjave gospodina Pajtića iz 2008. gdje je rekao da će svi putevi biti završeni. A pa govorio o mnogo toga. Govorio i da će nezaposlenost u Vojvodini biti na nivou statističke greške ili će biti nula. Govorio je zaista mnogo. Govorio da će sam tražiti ocenu ustavnosti statuta Vojvodine pred Ustavnim sudom, pa nije. Govorio da će podneti ostavku ako se dokaže bilo kakva korupcija u Razvoj banci Vojvodine, pa je troje ili četvoro ljudi uhapšeno. Njemu to naravno nije palo na pamet. Gospodin Pajtić je čovjek koji je, kako bih rekao, uhvaćen u laži. I to na jedan način gdje je on sam rekao... Mislim, zbog toga neće na poligraf, zato što se upravo pa naravno, plaši toga. Pa naravno. Znate, on je, za drugi ja ne mogu da kažem ništa, ali za njega znamo da je dokazano lagao. Ja neću koristiti eufemizme i govoriti o tome da je izvrtao činjenice ili da ih je kreativno tumačio. On je rekao da je svojim očima video avionsku kartu, taksi račun i aerodromsku taksu koju je Neda Arnerić platila kada je iz Bodruma došla u Beograd da glasa u Skupštini Srbije. Dakle, on nije rekao da je čuo. On nije rekao da mu je neko rekao. On je rekao da je svojim očima to video. A onda se ispostavilo da Neda Arnerić ipak nije prošla kroz vreme, nije imala vremoplov, niti imala mogućnost da se teleportuje iz Bodruma do Beograda, i nego je ostala na moru kao što je i bila, a neko je koristio njenu lažno koristio faktički njenu karticu i glasao njenim lažnim glasom, ajde da tako kažem. Prema tome, čovjek je uhvaćen u tome. Čovjek je uhvaćen u tome da govori neistinu. Zašto bih mu posle toga bilo šta više verovao? Ako ga nije bilo sramota to jednom da uradi, ne vidim razloga zašto ne bi uradio ponovo. Kažite mi, da li gospodin Pajtić dolazi u Skupštinu na zasedanje? Da li ga viđate, pošto kako se evo često čuje u medijima da se on zapravo ne pojavljuje uopšte? Pa ne pojavljuje se na poslu zato što on čovjek drži konferenciju za štampu u svojoj stranci. Čak je pokrajinski poslanik, čini mi se, Bađok izjavio da on 7 mjeseci nije dolazio. Pa kolega Bađok je verovatno imao uvida u neke samo neke podatke i ne verujem da je to... Što se tiče sednice Skupštine, da, to je tačno. Da. On se pojavljuje sada na sednicama Skupštine kada je video da se izbori približavaju i kada tu govornicu u Skupštini Vojvodine koristi za promociju sopstvene stranke. Dakle, iako su bile veoma važne odluke, iako je bilo dosta važnih tačaka dnevnog reda, on nije nalazio za shodno da se pojavljuje. To je tačno. To I ne možete kolega, ništa da ga pitate. Tu je kolega Bađuk upravo. Pa ne, možete vi da pitate, on neće da odgovori. Mm-hmm. Šta ste ga posljednji put pitali? Pa bila je rasprava oko amandmana na Zakon o poljoprivrednom zemljištu i to je on iskoristio da šalje poruku svoje političke stranke. To je bilo zaista onako interesantno gledati kako se nadgornjavaju Liga socijaldemokrata Vojvodine i Demokratska stranka, ko više štiti paore, a u stvari ne štiti ih ni jedni ni drugi, jer su jedni i drugi upropastili sve u poljoprivredi čega su se dotakli. Ali on i tada, postoji čitavo more pitanja na koje oni neće da daju odgovor. Tenderi za Kamenicu 2. Morate da poslanik, svaki govorit. Poslanik ima 5 minuta da govori. Uh-huh. Oni su tada na jednoj od prethodnih sednica spojili čak 8 tačaka dnevnog reda u jednu tačku objedinjenu diskusiju. Mi smo došli u situaciju da moramo da govorimo faktički svega 40 sekundi. On je slao ovako vrlo negativne poruke u javnosti gdje je govorio da država, to su krupne reči, prodaje zemlju tajkunima. A imamo situaciju da je poljoprivreda upravo devastirana i doživjela svoj fijasko baš u godinama kada je Demokratska stranka bila na vlasti. Pa hajde da pogledamo ko su tajkuni i ko danas drži poljoprivredno zemljište u Vojvodini. Danas imate 5 firmi koje drže više od 250.000 hektara u Vojvodini. Kada su oni te oranice kupili, kada su oni tu zemlju kupili? Nisu je kupili juče, kupili su je pre nekoliko godina kada im je neko omogućio da kupuju zemljoradničke zadruge, da kupuju poljoprivredne kombinate, da kupuju, dakle, sa sve oranicama. I to im tada nije smetalo. I tada nije bilo razloga da se izvoze traktori na ulice, tada nije bilo razloga da se pravi protest pred vladom, to je tada bilo sve u redu. Dakle, oni su bukvalno omogućili ljudima da toliko hektara kupe, da oni veleposjednici koji su nekada poznati ostali ovdje u Vojvodini kao dunđerski, bi se postideli kada bi vidjeli čime raspolažu ovi današnji veleposjednici. Dakle, to se radi o firmama, dakle, o Matijeviću, o Delta Agraru, dakle, o Miškoviću, o Kostiću,
o Nicoviću, o Almexu, dakle postoje firme, ti ljudi su ogromni veleposjednici, dakle to su hiljade i hiljade hektara u pitanju. Dakle, rekao sam, oni drže više od 250.000 hektara. I vi sada imate situaciju da oni koji su omogućili njima da kupuju, pa setite se prodaja šećerana po Vojvodini za 3 evra. Dakle, kada je to kupovao Čankov kum i direktor tada Demokratske stranke, poslovni direktor ili kako se to već zvalo Demokratske stranke, to tada nije bio problem. Pa postoje podaci da je samo šećerana u Kovačici, koja je prodata za 3 evra, imala u robi 5 miliona, u šećeru dakle, 5 miliona evra, 160 hektara zemlje, kompletnu mehanizaciju da, da se ta zemlja obrađuje i 3 miliona evra neki potraživanja ili na računu. Dakle, neko je za 3 evra kupio nešto što vredi mnogo više, što je u tom trenutku imalo kapitala mnogo više i tada to nije bio problem gospodinu Pajtiću. Dakle, to je jedan potpuno izvitopere način posmatranja, potpuno zanemarivanje onoga što se radilo. Oni valjda smatraju da je dovoljno to da kažu, jeste, eto, mi smo grešili, mi se izvinjamo, nećemo više. I onda isti ti ljudi koji su sve to radili, isti taj Bojan Pajtić koji je pričao da je video račune Nede Arnerić, isti taj Dragan Šutanovac koji je zidao zgrade na pašnjacima, isti ti ljudi. Dakle, svi oni se pojavljuju ponovo i kažu, e, majke nam, nećemo više onako kao što smo prethodno radili, sad ćemo da radimo nešto sasvim drugačije. Pa ko njima možda povere? Ali građani pamte i onaj veliki protest poljoprivrednika 2012. ako se sećate. Naravno. Kada su bili potpuno blokirani. Potpuno bili blokirani putevi. A naravno, ali i tada se to se jednostavno pokazalo kako i na koji način oni brinu o poljoprivredi. Ali pokazalo i to da su oni zaista licemerni u tom nekom pitanju. Ali po tom nekom pitanju. Ali nisu samo tu. Kažem vam, najveći problem u Skupštini Vojvodine je to što vi ne možete dobijete odgovore na ključno pitanje. I evo kada pričamo o poljoprivredi. 40 i nešto miliona i u Vojvodini, u budžetu autonomne pokrajine Vojvodine predviđeno za stočarstvo. A 300 miliona za prašivanje komaraca. Eto kako oni brinu o Vojvodini. Vama je stočarstvo osnov razvoja poljoprivrede. Jer da biste, a stočni fond je potpuno uništen. Tako je, jer da biste bili ozbiljna država, niko ozbiljan, niko normalan se ne hvali time što izvodi kukuruz ili pšenicu. Prosto svako izvozi ili gotov proizvod ili neki poluproizvod, kobasice ili svinjsko meso. Ili goveđe meso, ili sve jedno. A mi smo došli do toga da izvozimo faktički sirovinu. To je potpuno naopako. A onda vidite kako se oni odnose prema stočnom fondu. Tako što 40 miliona za to, a 300 miliona daju za prskanje komaraca. I tako svake godine. I svake godine 3 miliona evra ide za prašivanje komaraca. I onda kad vi pitate, o mami ljudi, šta to zaprašujete? Pošto je poznato da svaka opština u Vojvodini izdvaja sredstva za to. I ukupna sredstva za to su ogromna. I kad vi pitate, pa šta radite sa tim parama, zašto to ide svake godine, odgovora nema. Oni su, jednom smo imali jedan odgovor o tome da se ti komarci sele, valjda im neko dojavi iz pokrajinske vlade kada idu avioni da to prskaju ili kako prosto već ide, pa se prebaci. Prosto ne može suđi u trage, tako, toliko ima novce. Pa to je može... ono što posle izbora, ukoliko Srpska napredna stranka dođe na vlast, vi ćete imati zaista puno posla dok ispitate sve. Mi ne možemo da pretpostavimo šta je ono što se radilo. Mi možemo to da vidimo kroz izveštaj budžeta. Vi imate jednu situaciju da se recimo finansira kao razvoj turizma, finansira se kozmetički salon u Rumi. Kako je to veze ima s turizmom, ja ne znam. Ali se radi o tome da vi u tome ne možete da kažete da to protiv zakona, vjerojatno to pokriveno nekim konkursom, pa je neko konkurs i tako dalje. Ne možete da pričate o tome da je protiv zakona i to da 24 miliona ode na 26 nevladinih organizacija čiji su osnivači svi iz Demokratske stranke. Ili funkcioneri Demokratske stranke su i funkcioneri tih nevladinih organizacija. Prosto raspisan je konkurs, sve je pokriveno. I sve ali pod velom budete... briga o građanima, sve onda građani će morati da vraćaju taj novac. Tako je, ali baš zato što brinu o građanima. Meni nije jasno, zašto beže od izbora kod đavo od krsta? Pa oni kažu da su zaposlili 80.000 građana, znate... Kolika je nezaposlenost u Vojvodini? Da li imate... Pa tu je negde oko 200.000, ona varira. I to nije se priča ali, o novim radnim mestima zapošljavanja. Ali ja baš zato ne vidim nikakav problem da Demokratska stranka sutra izađe na izbore. Znate, oni kažu da su zaposlili 80.000 ljudi. Ja mislim da ćemo se i vi i ja složiti. Da je potpuno normalno da ti ljudi, ako su dobili posao zahvaljujući Demokratskoj stranci, i sutra glasaju za Demokratsku stranku, da Demokratska stranka da posao i njihovim komšijama, rođacima, prijateljima. Ne da im da posao kao stranka, nego da, pošto su sposobni i uspešni, da otvore još fabrika, još, jel tako? To je 80.000 ljudi. Pa to je više ljudi nego što su oni dobili glasova na poslednjim izborima. 80.000 ljudi vam je negde oko 8%, oni su dobili
Da, njihova podrška je trenutno 5%. Da, po svim istraživanjima ovih dana agencija Srpska napredna stranka ubedljivo bi, ukoliko bi se sada održali izbori, pobedila. Naravno, i to nije sporno. Što... Ali je problem u tome što oni stalno, što kažete, vi ste to lepo rekli, oni stalno nešto rade u interesu građana. Pa je moguće da građani ne prepoznaju toliku brigu za svoj interes i neće da glasuju više za Demokratsku stranku. I zato gospodin Pajtić beži od izbora kod đavog krsta. Svaki dan traži vanredne izbore na republičkom nivou, a pokrajinske izbore bi najrađe ukinuo. I da ne, da tu ništa, da se ne dira koliko god je moguće. Simptomatično je to da je taj, i dalje postoji taj neki maćehinski odnos prema lokalnim samoupravama gde je Srpska napredna stranka na vlasti. Absolutno. I oni dobijaju manje novca iz budžeta ili ništa. Evo, imamo ovdje jedan pozitivan primjer u Staroj Pazovi gde je Srpska napredna stranka na vlasti i vidite da ima investicija više nego što ih ima uopšte u celoj, kako bih rekla, Vojvodini i zapošljavanje. Tako je, ali je problem u tome što lokalne samouprave, veliki broj lokalnih samouprava u Vojvodini mora da radi i postiže rezultate uprkos radu pokrajinske vlade, a ne uz pomoć rada pokrajinske vlade, i to je jako veliki problem. Dakle, pokrajinska vlada koja treba da pomogne lokalnim samoupravama da razvijaju neke svoje ideje, da dovede investitora i tako dalje, više odmaže nego što pomaže, ukoliko im to nije u interesu, a nije u interesu ako Demokratska stranka nije vlast, što je potpuno Pokrajinska vlada često optuže Republiku upravo zbog takvog lošeg stanja u pokrajini. Pa, ne može da optuže Republiku. A onda Pajtić kaže da njegovo radno mesto nije skupština, tako, njegovo radno mesto je na fakultetu i da to Srpska napredna stranka dobro zna. Pa ako moje radno mesto je na fakultetu, šta je onda vamo? Volonter, ne razumem. Mislim, onda ne može da vodi pokrajinsku vladu. Ako više vremena provodi na fakultetu, to je u redu. To je divan posao raditi sa studentima, sa mladim ljudima. Dakle, prenositi nekome neko znanje, to je sve super. Ali onda se bavi time. Da. A ovo prepusti jer nekome. Neko nije u skupštini, on ne može znati kakve pa su prilike. Pa ne samo to, ne može da ne dolazi u skupštini da sluša reč opozicije. Ne dolazi u vladu da vidi da radi na svoje radno mesto. Nego provede ceo dan, svaki petak provede na konferencijama za štampu Demokratske stranke i te vlade u ladu koju su formirali. I sad zato što oni imaju vladu u ladu, mi moramo da bukvalno ceo dan ne funkcioniše čovjek na svom radnom mestu. Pa to je stvarno nečuveno. Dakle, da on odradi svoj posao za koji ga mi plaćamo. Jer on dobija pare iz budžeta. Interesantno kako je on upućen prosto sve, a nikada nije tu. Pa ne znam, verovatno čita, nekomu kaže šta se dešilo među vreme. Ovdje ćemo napraviti malu pauzu za pogledom reklame pa se vraćamo u studiju. Da, vraćamo se u studiju, nastavljamo ovu priču i evo govorili smo o tome kako gospodin Pajtić napada Srpsku naprednu stranku i njene funkcionere, i ono što je sada aktuelno, što se dešava nažalost ovih dana, je to da je predsjednik Demokratske stranke gospodin Bojan Pajtić tužio poslanika Srpske napredne stranke gospodina Aleksandra Jovičića. Kako vi to komentarišete? On kaže da je on izneo neke neistine na račun Demokratske stranke. Pa zavidim gospodinu Jovičiću što će biti u prilici da i pred državnim organima, dakle pred sudskim organima, na neki način raskrinka lopovski karakter pokrajinske vlade i što će biti u prilici da dobije od suda dokaz da zaista, kada govorimo o pokrajinskoj vlasti, govorimo o ljudima koji su radili na štetu građana Srbije koji žive u Vojvodini. I ima mnogo primjera za to, gospodin Jovičić je naveo jedan i tu je stvar vrlo jasna. Da, samo da kažemo građani. Radi se o tome da je 150, čini mi se, i 8 miliona dinara, malo smo uvijek stalabi sa brojama, mislim da je 158 miliona dinara. Zapravo rekao da je 1,5 milijuna evra pa, to je to. Uzeto od DC-a Metalno razvoj, reči suštinski, dakle, to je objekt, tako, u opštini Novi Bečej. Tako je. E, samo da vam kažete tu To je, dakle, trebalo bude da se, jedan, da li se pravi neko prihvatilište ili neka slična ustanova za decu u Metalnom razvoju, međutim, novac je dat, a ta zgrada izgleda kao ruina, kako je izgledala i pre nego što je novac dat. I prosto tu su stvari vrlo jednostavne. Ta zgrada ili je sređena ili nije sređena. Nema tu nešto mnogo sad da se raspravlja. Ili je ona slika koja postoji odgovara realnosti ili ne odgovara. Ona odgovara realnosti. A kako će neko da objasni da je novac koji je dat za to i iskorišten u to, to ja zaista ne znam. Ali to nije jedini slučaj. Pre nekoliko mjeseci je uhapšen direktor Fonda za kapitalno ulaganje, bivši direktor Fonda za kapitalno ulaganje, Momčilo Milović, zato što je skoro identičnu stvar radio u Beloj crkvi. Dakle, ista priča. Date su pare da se napravi, da li bila, čini mi se, bolnica da je bilo u pitanju, ili dom zdravlja, dakle nešto vezano za zdravstvenu zaštitu. Pare date,
tamo gde ničega nije bilo i ostalo i dalje da nema ništa. Jednostavno vi imate situaciju da takvih stealth objekata pokrajinske vlade imate po celoj Vojvodini. Evo, gospodin Jovičić je rekao da on zapravo jedva čeka da se suoči sa Zoranom Pajtićem, zato što je to sve što je iznad to, evo i vi kažete, tačno i sami ste se uverili to i da je vreme da se prosto tim kriminalnim radnjama stane na put. Apsolutno. I šta ćete vi prvo, ukoliko dođete na vlast, odakle prvo krenuti, pošto evo nabrojali smo toliko toga, šta ćete prvo rešavati? Iskreno rečeno, mi prvo moramo da vidimo u kakvom je stanju, pokrajinske financije i u kakvom je stanju funkcionisanje pokrajinske vlasti, kako može da funkcioniše u buduće pokrajinska vlast, iz prostog razloga što ako uzmete da je država posle 4 godine samostalnog vođenja države od strane Demokratske stranke, dakle od 2008. do 2012. Demokratska stranka imala apsolutno dominantnu ulogu u vođenju države. I posle faktički svega 8 godina od 2000-te, dakle, sve ukupno 12 godina, ajde da kažemo, do 2012. Država ostala u potpunom rasulu. Onda možete misliti kakva je situacija tek u pokrajini, da je Demokratska stranka još 4 godine dodatno vlada, faktički 16 godina, umjesto 12. I koliko su tek ovde stvari upropastili, uništili, koliko je ovde će računa doći na naplatu za koji ne znamo da postoje, koliko će ovde muke i teškoće biti. Odakle krenuti? Dakle, krenuti od finansija, krenuti od onoga da se vrlo jednostavno i nedvosmisleno utvrdi prvo sa čim se raspolaže da bi se građanima izašlo u susret i rešavanju njihovih nekih problema, a sa druge strane utvrditi kako su trošene pare. Mi danas znamo i gde su i kod koga su naši novci. Dakle, očigledno je da oni koji su najviše to vikali i oni koji su se mnogo o tome brinuli su imali potrebu da taj novac odnesu što bliže svoje kući da ih valjda ne gube iz vida. E, pošto znamo da su i kako su se oni ponašali sa našim novcima, na nama je samo da to na neki način pokažemo i da pokažemo sistem, dakle, sistem korupcije koji je Demokratska stranka razvila u Vojvodini, koji je zaista podignut na nivo savršenstva. Kako vi kampanju očekujete sada? Evo, pričali smo malo pre emisije, rekli ste da mislite da će ovo biti jedna ovako od, da tako kažem, prljavih kampanja i Demokratska stranka unosi javno neku vrstu panike među ljude. A i osjeća se ta neka nervoza, čini mi se. Demokratska stranka, ajde, možda će malo biti duži odgovor, pa vam se unapred izvinjavam. Dakle, Demokratska stranka svake nedelje faktički započinje stvaranje novog utiska. I mi prisustvujemo u kontinuitetu stvaranju utisaka. Neko pokušava da građani Srbije koji prate politička zbivanja preko medija stvore utisak da je država u rasulu, da su na vlasti ljudi koji su nekompetentni, da su na vlasti ljudi koji su kriminalci, kriminalizovani itd. Ljudi se provlače kroz blato bez ikakvih dokaza, optužuju se za najteža krivična dela bez ikakvih dokaza, jedna afera stiže drugu, vi jednostavno ni jednu aferu ne možete da završite, a i kad je završite, oni neće da je prihvate. Mm-hmm. Dakle, ja ću reći da je nekoliko tih takozvanih afera, pod znacima navoda, jer to nisu afere, to su izmišljene afere, svoj epilog dobilo pred državnim organima. Ili tako što su date izjave u policiji, pa su pokrenuti postupci, ili tako što su sudovi doneli odgovarajuće presude. Kada državni organi završe svoj posao, kada se daju izjave u policiji, kada sud donese određenu presudu, onda oni kažu mi to ne prihvatamo. To su sudovi Nikole Selakovića, to je policija Nebojše Stefanovića. Vi si jednostavno i onda imate, postavljate pitanje, pa čekajte, ali jel vi hoćete da jačamo institucije države Srbije, pa i onda te odluke koje se donose od strane državnih organa prihvatamo bez obzira na to da li nam se sviđa ili ne, ili hoćete da se vratimo u vreme Demokratske stranke, kada je Demokratska stranka istovremeno i optuživala i osuđivala i sprovodila kazne prema onima koje je smatrala za nepodobne u tom trenutku. Dakle, to je jednostavno manir koji oni krenu. I kako to sad izgleda? Oni izađu na konferenciju, ili se prvo se pojavi neki sajt, to je 4-5 sajtova o kojima se uvek radi, dakle, na nekom sajtu se pojavi neka vest, kad ovo sve govorim pod znacima navoda i to duplim znacima navoda. Znači, pojavi se kao neka vest, oni su istraživačkim novinarstvom došli i utvrdili ne znam nija šta, i onda ili Bojan Pajtić ili neko sličan se pojavi na konferenciji za štampu, napravi neku zabrinutu facu i onda onako zabrinuto
se zgrane nad onim što je taj nezavisni sajt, a sajt je nezavistan otprilike najzavisnije je moguće, dakle, apsolutno nije nezavisan. Dakle, šta je taj nezavisni sajt utvrdio? Onda oni kažu, to jeste tako, mi tražimo odgovornost i krene se u harangu i hajku, mediji to preuzmu i tako, tako taj scenariju gledamo evo već nekoliko meseci. Ja ću vas podsjetiti, evo pitam sada i gledalce. Gde su 24 stana Siniše Malog? Pa valjda ta Bugarska ima katastar, majkom. Valjda u tom katastru piše ko je vlasnik tog stana. Pa ili ima 24 stana ili nema 24 stana. Više niko ne priča o tome da on ima 24 stana. Da, sve je lako proverljivo. I na kraju kada se postavilo da čovjek nema... I onda smo prešli na drugu demo. Više niko ne... Pa ne, onda smo otvorili novu aferu. Istog dana, kada se utvrdilo da nema, otvorena afera za neku zemlju koja je valjda ne znam ja. Sad kad se utvrdilo da ta zemlja stvarno bila neka katastrofa koju on valjda i preplatio, sad smo otvorili novu aferu i non stop nešto novo. I vi stalno dolazite u poziciju da se nekom branite i nešto objašnjava. Da, znatno po prvi put nema cenzure u Srbiji, to je ono što su i evropski zvaničnici zapravo primetili, a nikada više čini mi se mediji nisu napadali pojedini mediji sve dobro što uradi. A ne, stvarno, mi stvarno, pa ta priča o cenzuri. To su zaista dobre stvari. To je onaj koji priča... jeste i nije uz vas, prosto mora priznati da su to zaista dobre stvari koje su desili Srbiji. Ma naravno, Srbiji, ali danas se mediji mnogo više bave. Vlada nema gde da promoviše svoje rezultate. Znači, mi smo došli u jednu potpuno obrnutu situaciju. Priča se o tome kako vlada sve kontroliše i kako vlada utiče na rad medija, a vlada nije uspjela da u medijima predstavi značaj onoga svega što je urađeno, zato što je svaki dan neka nova afera, zato što je svakog dana nešto novo u medijima kao tema i zato što je vlada dovedena u situaciju da svakog dana odgovara nekim anonimusima na neke teme koje oni ispočetka otvare. Zaista je jedna neverovatna situacija. Da, setimo se izbora 2012. Vi se verovatno sećate gde su izveštaji sa konferencije za novinare i sa događaja čelnika Demokratske stranke bili stalno pozitivni i sve što je loše zapravo sa nekom čudnom alhemijom pretvaralo u dobro. Jeste, ali ja sad pitam jednu stvar. Evo, vi ste bavite medijima. Koje su bile objektivne, su ispostavili su bili na jednom događaju, a da je Demokratska stranka bila nekom sasvim desnom. Znači, pa su pogrešni, suprotni izveštaji. To je način na koji su oni, pa setimo se Jessica, pa bacanja mikrofona, pa se setimo izbacivanja nekih nepodobnih televizija sa konferencije za štampu, ali to nije bio napad na novinarstvo. I to nije bio napad na ličnosti novinara. Gospodin Đilas kada vređa novinare, to nije bilo ništa, to je bilo u redu. To tada nema Nusa i ne znam koga sve koji se sad pojavljaju za sve i svašta. Ali ajde da vas pitam ovo. Pošto se vi bavite medijima, radite tu, znači morate radi prosto zbog svog informisanja da pratite rad svih stranaka. Recite mi jednu informaciju koju je Demokratska stranka žela da iznese u javnost, objavila na svojoj konferenciji za štampu i koja nije završila u medijima. Pošto su mediji cenzurisani. Evo, recite mi jednu stvar koja ste... Pa naravno da ne postoji. Evo, pozivam i građane. Ovde zaista i više čini mi se prostora nego što... Pa ne, evo, pozivam građane. Nemojte da verujete meni, nemojte da verujete nikome iz Srpske napredne stranke. Uradite ono što možete sami. Dakle, otiđite na sajt Demokratske stranke, pogledajte koje su vesti i zapitajte se da li ste tu vest pročitali u novinama, da li ste tu vest videli na televiziji, da li ste za to već čuli. A onda ćete vidjeti da se to poklapa u 99% slučajeva. Onaj 1% možda se desi da neko nije čuo da je nešto tema. E, i onda vas pitam, i to sam pitao i neke kolege poslanike iz Demokratske stranke u emisijama u kojima smo zajedno gostovali, koju ste temu lansirali, da tako kažem, po znacima navoda u javnost, i ta tema nije bila prezentovana na medijima, ili je neko izvlačio iz konteksta ono što ste govorili, ili se dešavalo ovo što ste vi pričali, da različite televizije na različit način prikazuju isti događaj. Imamo jednu totalnu rašomanijadu. Ne, apsolutno sve što su rekli je izašlo u medije. Optuživali su najcrnji optužbama ljude bez ikakvog dokaza, sve je izašlo. Pa valjda bi se to sklonilo, da zaista postoji cenzura, pa valjda bi na kraju krajeva, pa valjda bi Aleksandar Vučić zaštitio sopstvenu porodicu da može da utiče na to da mu se ne diraju maloletna deca. Tako je, najstrašnije što se napadaju prosto porodice. To nikad nije bilo, na ovaj način, zaista nikad nije bilo. Ovo je sad stvarno postala patologija kod nekih ljudi i zbog svoje patološke mržnje prema Aleksandru Vučiću oni ne mogu da se zaustavi više na njemu. I njegov brat, i otac, i majka, i maloletna deca. Pa to stvarno... Da li postoji neka granica? Zaista prvi put da se dešava. Zaista nikad se to nikome nije dešavalo. Ovo je zaista sad već prevazišlo svaku meru.
Ne čak ni političkog ukusa, nego dobrog ukusa i nekog kućnog vaspitanja. Čak italijanska mafija, kada ubija im kriminalci, kad se međusobno obračunavaju se međusobno, ne diraju porodice jednim drugim. To govorili smo o prezaduženosti Vojvodine. Vi znate 2012. koliko je neki izveštaj poslednji koji je tada bio pre izbora Beograd bio zadužen, to je otprilike negde oko milijardu evra prezaduženosti i neki izuzetno loš odnos prema socijalno ugroženim kategorijama. Pre par dana je ministar Vulin otvorio, ako se ne varam, u Subotici jedan novi objekat u gerontološkom centru i sada će se, dakle, potpuno, to je možda znak da će se sada u Vojvodini specijalno voditi računa o socijalno ugroženim kategorijama. Pa, nažalost, ih socijalno ugroženih kategorija ima veoma mnogo, zahvaljujući opet posledicama nečijeg rada. Ili nerada, ili kako hoćete, ne znam ni kako bih to nazvao. Ali ono što ljudi moraju prosto, kada razmišljaju o tim nekim situacijama, nismo mi dobili taj broj socijalno ugroženih građana tako što nam ih je neko poslao sa Marsa ili smo ih uvezli iz ne znam ni odakle. Prosto to je posljedica loših privatizacija, očajno vođene ekonomske politike, neodgovorno vođene ekonomske politike, pričanje o tome kako nam je kriza razvojna šansa, setimo se toga, svih tih gluposti koje smo slušali. Pa ne može to da ostane bez posledica. I obećanja osobama sa invaliditetom koja nisu ispunjena, koja je upravo sada rešava srpska napredna stranka. Pa nama će vlada, pa to je najveća sramota, da mi dolazimo u situaciju, da će vlada Srbije morati da odvaja sredstva da se sređuju bolnice i škole, pa između oslog i Vojvodine. Da, to je ono što i premijer Aleksandar Vučić najavio, da će zapravo ući u sve škole i bolnice i vidjeti kako je stanje. I ono što sam ja mogla da vidim negde 2011. period 10. 11. 12. je da su škole, da zapravo nemaju toalete škole po Srbiji. Pa dakle, deca izlaze napolje, idu u poljski WC koji je pritom isto nebezbedan. Mi nismo svesni. Mi pričamo o tome kako treba da se promene nastavna sredstva i da u 21. veku ne može da bude kreda i tabla. Kakva crna kreda i tabla, nema toaleta. Kakva je situacija, recimo, u Vojvodini kada je reč o zdravstvenim objektima i školstvu? Nije sjajna. Dakle, ono što je problem, to je da je pokrajina na jedan volšeban način postala faktički nosilac prava, da tako kažem, ili nosilac upravljačkih prava nad bolnicama u Vojvodini koje su uglavnom gradili ljudi iz samodoprinosa. Dakle, građani Zrenjanina, Kikinde, ne znam, drugih gradova su pravili bolnice tako što su odvajali od svojih plata, a onda je pokrajina odlukama svojim ili državne vlasti u to vreme postala neko ko tim objektima upravlja. A onda se došlo u situaciju da se upravlja tim objektima tako da to sačuje Bože. I onda zaista se zapitate da nema lokalnih samouprava koje se trude da zbog svojih građana pomažu tih bolnicama i da se čeka pokrajina da pomogne svakoj bolnici u Vojvodini, pa mi ne bi ni imali bolnice. Dakle, jedna potpuna nebriga. Oni se bave, na kraju kraja, pogledajte šta se dešava sa Kamenicom 2. Dakle, pored toga što je za mene veliko pitanje da li nama treba nešto, naravno da treba, ali da li je prioritet da se gradi jedan novi takav centar zdravstveni koji će da bude, u koji će da bude uloženo toliko novca da je mogla da se sredi ne znam koliko bolnica po Vojvodini. Ali se postavlja jedno pitanje zašto to i kad će to više da se završi? Zašto to do danas nije gotovo? Koliko ljudi još treba da strada zato što je čekalo na zdravstvenu zaštitu, a nisu bili u stanju, zato što su se bavili svojim nameštanjima tendera, kupovinom nekakve opreme i ne znam nija čime sve. Evo predstojeća sednica, je li tako, Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine 11. decembra, ako se ne varam, je li tako? I šta će biti ovako od... Danas, faktički. Tačka na dnevnom redu, da. Danas je na dnevnom redu bila rasprava oko realizacije budžeta devetomesečnog u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Faktički, mi kroz tu realizaciju devetomesečnu vidimo da pokrajinska vlast niti dobro planira, niti dobro troši pare. Vidimo da su... Ulazimo u izbornu godinu, vidimo da se vrši akumulacija sredstava, jer vidimo da mnogi fondovi i mnogi sekretarijati nisu potrošili ni 40-50% sredstava za prvih 9 meseci u godini. Očigledno je da je neko planirao da se u drugoj polovini godine ili u posljednjem kvartalu troši novac, da se prosto na taj način uđe u kampanju sa nekim konkretnim rezultatima i sa nekom konkretnom pričom da se negde nešto asfaltiralo, da se negde nešto popravljalo.
da mi jednostavno i u narednoj godini možemo očekivati da će pokrajinska vlast i demokratska stranka iskoristiti bukvalno sve resurse koje imaju na raspolaganju, ne bili uspeli na bilo koji način da zamažu oči građanima i da pokušaju nekoga još da prevare da glasa za njih. I prosto to se vidi kroz budžet i kroz način na koji se troče sredstva. Na kraju krajeva, upravo odatle i potiče sva ona nervoza o kojoj smo pričali, upravo odatle potiče i sav taj bes i kreiranje tih lažnih afera, pošto demokratska stranka shvata da posle pokrajinskih izbora koji nam slede i posle činjenice da jednostavno na tim izborima i oni znaju ne mogu da postignu bilo kakav značajniji rezultat koji će ih ostaviti u narednom periodu na vlasti, ali zamislite još 4 godine vlasti Bojana Pajtića, pa to je kao Golgota. Dakle, u takvoj jednoj situaciji oni prosto su spremni na sve u pokušaju da spasuju šta se spasti može, iako vide da nakon tih izbora zaista odlaze u istoriju. Tako da se nadam da će ti izbori prosto biti prekretnicu u jednom drugačijem funkcionisanju autonomne pokrajine Vojvodine, da će se autonomna pokrajina Vojvodina umesto bavljenja, podržavljenjem, igranjem sa prekrajanjem istorije, igranjem države, pravljenjem nekakve državolike tvorevine na području Vojvodine, konačno baviti građanima, konačno učiniti bilo šta da građanima u autonomnoj pokrajini Vojvodini bude bolje, bez obzira da li dolazi iz opštine na kojoj je na vlasti Srpska napredna stranka, Demokratska stranka, Savez vojvođanskih Mađara ili bilo koja druga stranka. Dakle, da će se zaista konačno, posle dugo, dugo vremena, posle 16 godina faktički, vratiti stari, da Vojvodina bude ono što je nekada bila, a ne ono što je sada, dakle, dovedena na nivo seoskog prosijaka koji prose ispred seoske crkve. To je otprilike Vojvodina danas, zahvaljujući 15-godišnjoj vlasti Bojana Pajtića, Nenada Čanka, to je rezultat njihovog rada. Evo, vašu stranku očekuje, Srpsku naprednu stranku, u januaru izborna skupština. Tu će biti i nekih promjena u glavnom odboru. I šta vi ovako očekujete kao... Očekujem da stranka posle te skupštine izađe jača, da izađe sa jednim, kako bih rekao, jednom novom energijom koja će u nekom narednom periodu biti veoma važna, jer nas zaista očekuju ozbiljni izbori u Vojvodini. Neće biti onako lako kao što se ljudi nadaju, upravo zato što sam rekao da je ovo demokratskoj stranci igra na opstanak ili nestanak i prosto zbog toga će biti spremna sve. Narod podržava Srpsku naprednu stranku, ali treba sa ljudima razgovarati, treba se ljudima baviti. Da su i unutar Srpske napredne stranke potrebne neke promjene, zato što evo i Nebojša Stefanović, ministar policije, izjavio da postoje određeni ljudi u stranci koji prosto miniraju tu dobru politiku koju vodi predsjednik stranke i premijer Aleksandar Vučić, da su prosto te promjene neophodne sada. Pa ukoliko zaista ima ljudi koji, ne vjerujem da je gospodin Stefanović to rekao bezrazložno, ali zaista ne vidim da stranka možda funkcioniše tako što će se osporavati prvo onaj ko je na neki način zaslužan i za rejting stranke, a sa druge strane i ko će da na bilo koji način da opstruiše ono što je dobro za građane Srbije pre svega, a onda samim tim što je dobro za Srbiju, dobro i za Srpsku naprednu stranku. Kažite mi samo za kraj, je li svestan gospodin Bojan Pajtić da polako gubi povjerenje građana, ono što sve više zapravo vidi, ne može da se čuje, zapravo ne da se to čuje, da. Ali ono što mi... Pa verovatno da jeste, jer kažem... Vidimo i po ljudima koji... Da. Pa prosto vidite po ovom ponašanju njihovom, prosto kada vidite na što se to svelo i da se to svelo na ne bih da uvredim bilo koga, ali na zaista tračera i na klapanje, onako trač partiju jednu, i da je to bukvalno ogovaranje boljeg od sebe, a ne ozbiljna politika, onda vidite da je ta nekada moćna, jaka, pa u nekom periodu možda 90-ih i ozbiljna demokratska stranka svedena danas na jedan vrlo, vrlo nizak nivo i da se prosto oni ljudi mire sa činjenicom da nakon sljedećih izbora neće u pokrajini više biti u vlasti. Otuda, kažem, ta nervoza, i to nam govori da su oni itekako svesni da ih narod više neće. Ta nervoza koju i taj bes koji oni emituju prosto pokazuju da su i oni svesni da im dolazi kraj. Želim vam puno uspeha i sreće u daljem radu. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala vam. Vidimo se ponovo. Vrlo će mi biti drago. Hvala vam, poštovani gledatelji, što ste bili večera sa mnom. Čekam vas sljedećeg petka na isto mesto. Prijatno večer.